granicu, mladi momci iz Novog Sada, poštovani gledaoci, imamo novog polufinalistu, verovatno mnogi nisu to mislili. Crne strele su bile prvi favorit na celom turniru, igrači Vijene, 6. ekipe na zemaljskoj kugli, ali jedan momak pre svega pitao se drugačije. To je naš redovni učesnik, ali od sada i šuter za pobedu, Bogdan Bobe Filipović. Da se i približim. Bobe, šta da ti kažem, ovo je jedan od najvećih šuteva na našim turnirima. Sigurno vi ste pobedili ekipu koja je, iako igrala sa te igrača 6 na zemaljskoj kugli, već smo pričali. Ukratko, šta je prolazilo kroz glavu na rezultatu 20-19 za njih kada ti uzimaš šut i kratki utisci o samom turniru? Pa ništa, turnir kao i uvek. Ovo je verovatno možda i najjači turnir do sada u ovoj organizaciji, sigurno, ako ne računamo taj finalni u letnjoj ligi. Ali nema šta, oni su ozbiljna ekipa, osvajali su Masterse, osvajali su Challengere. Šteta, trojica ih je bilo, nekako smo uspeli da izborimo taj poslednji atom snage i pobedili smo ih. Komentar na svoj šut, izuzetno si skroman, nećeš ni da pomeneš da si dao dvojku za pobedu. Pa ništa, ušla je, nije prva, nadam se da nije ni poslednja. Jako je bitno, još jedno polufinale ovde, nadamo se da ćemo ući konačno u finale. I ništa, to je to. Bobe, čestitke, nadam se da probijate kletvu, da uđete u to veliko finale sa ekipom Banane. Videli ste kakav šut za pobedu. Opraštamo se od ekipe Crnih strela, naših Freunda iz Austrije. Na, poštovani gledaoci, sledi drugo četvrtfinale, meč između ekipe Slode iz Beograda i ekipe Sombor Džokera.